Contraart kom virtualna instalacija je doktorski umetnički projekat I nije izložba u klasičnom smislu. Doktorski umetnički projekat koji sam izradila se bavi temom umetnosti na internetu. J'ai une idée. Si vous vous appeliez Belle de jour. Belle de jour. Comme vous ne venez que l'après-midi. Oui, si vous voulez. Mais pas de pantalon. Projekat se sastoji od dva video rada koji svoju egzistenciju transponuju u digitalnom prostoru preko višemedijskog web sajta. Jedan video je poetični video gde je prikazana vizualna poezija I on se dalje proširuje u vokovizualnom delu linku na web sajtu gde možete dodatno da pročitate o videu, da ga pogledate I da vidite neke dodatne sadržaje koji se vuku sa interneta, a drugi deo Drugi video se transponuje u tekstualni deo na web sajtu. Taj video predstavlja jednu vrstu chat rooma, moj razgovor sa profesorom Radovanovićem koji je moj mentor I on se transponuje u tekst koji može da se pročita na web sajtu. Projekat naglašava ulogu znanja na internetu, tako da će meta šetnja kroz linkove otkriti niz kritičkih stavova prema medijima I na koji način oni utiču na formiranje svesti o lepoti, ljubavi, snovima I sopstvenom identitetu.